odlično trčanje Vašingtona. Lepta na neki 45 yardi, a den za onaj niši prata. Još jedno odlično trčanje Vašingtona. Ovo je dovoljno za touchdown. Tony Washington. 6-0 za Vukove. Odličan šut. Pas, Niš. Aplauz za njih. Rekord trčan, odlično trčanje, dovoljno za prvi. Treći pokušaj za 10. Vrate počeo na odličan pas. I odlično hvatanje Marićma. Thank
pokušaj za Vukovare. Fantastični Dravet Lukić. Fantastičan pas na Vanju Urgonju. Touchdown! Vanja Urgonja! Rezultat 49. Ajmo jedan veliki aplauz za njega. I pala radična odbora.